Zdravo! Dobrodošli na moj kanal. Za sve one koji su prvi put tu, moje ime je Irena Ždrnja i ovdje se bavimo svim temama koje su vezane za međuljudske odnose, pričamo o svojim životnim putevima i također radimo na svom rastu i razvoju. Današnja tema je došla sama od sebe, inspiracija za nju dolazi naravno iz sopstvenog iskustva baš na današnji dan. U pitanju je prokrastinacija koju smo, rekla bih, svi zarazni, da se tako izrazim. I zaista može da bude jako naporno i opterećujuće i može da dovede do izgorevanja iznutra. Sigurno sam da ste svi čuli za onaj izraz burnout. Mislim da prokrastinacija upravo dovodi do toga i da je zapravo na duže staze mnogo gore nego što se samo čini. I često se danas ljudi šale na tu temu kao ja stalno odlažem, kako sam lenja, nikad ne ispunjavam svoje obaveze i tako kao kroz neku šalu govore o tome, ali na duže staze ona može da bude jako opasna. I to, evo, ja sam, dakle, primjer za to. Znači, najbolje je pričati iz svog primjera. Pa sam osmislila jednu vežbu koju možemo zajedno da probamo do sljedeće srede. Pre svega bih objasnila šta je prokrastinacija. Dakle, to je kada odložimo naše obaveze i na taj način mi zapravo sabotiramo sebe, sabotiramo svoje ciljeve i ne rešavamo probleme. Već odlaganjem samo se problemi uvećavaju i stres se povećava. To sam osjetila danas, kada sam, nije danas prvi put naravno, ali danas se to ponovilo pa mi je onako sinulo, rekoh, ajde sad kad je sveže da pričamo o tome i da se malo poigramo, da vidimo da možemo da nekako pomognemo sebi da smanjimo prokrastinaciju. Dakle, ja sam pišem svakodnevne obaveze, to je jedan od savjeta koji bih vam dala, znači obavezno pišite da li u telefonu ili na papiru obaveze koje imate za naredni dan. To je zaista jako dobro radi organizacije i uopšte pregleda tog dana. I ja sam sastavljala tako spisak, znači ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak i tako dalje i pošto sam ponedeljak sam odložila obaveze za utorak, od utorka za sredu i sada se dakle u sredu to nekako nagomilo, ja gledam onako spisak onih obaveza koje su ostale od ponedeljka, od utorka i prosto mi je loše, ne znam gde ću pre. Znači samo ću reći da sam do 12 sati popodne već sam bila u teretani, imala sam čas francuskog, imala sam coaching. I ja sam onako pogledala taj spisak preostalih obaveza koje su vezane za sređivanje kuće, za moj posao sa kozmetikom, za snimanje ovog videa i tako dalje i tako dalje. Ja sam rekao, hajde idem malo samo da izmeditiram, da bih na kraju odlučila da malo i zaspim, da bih na kraju ustala i rekao, mogu ja da nastavim da spavam do sutra ujutru. Iskapirala sam da je to jako loš pristup jer time ne rešavam ništa i samo sebe dovodim u tu situaciju da mi bude još gore i da na kraju sve više i više odlažem te obaveze. Dakle, ono što mi je pomoglo, recimo da jutros odem u teretanu, iako mi se nije išlo, i što može da posluži i vama u tim situacijama kada imate neku obavezu, ali vam prosto ne osjećate da želite da ispunite, jeste da podelite tu obavezu na male delove. Znači, ne mora to da bude sat i po 2 sata u teretani. Već, znači, prvo ono što ja moram da uradim, prvi korak, jeste da obučem svoju opremu za trening. Zatim, drugi korak jeste da izađem iz stana. Treći korak je da od tačke A, znači do svog stana, dođem do tačke B, to je do teretane. I onda kad se ja nađem u samoj teretani, nema šanse da ću ja da se obučem i da se vratim kući. Tako da to mi jako pomaže u nekim situacijama. Možda može i vama da bude od koristi. Dakle, da nekako u svojoj glavi podelite tu obavezu neke manje delove koji će vam se potom činiti kao da su, pa ne kao, nego prosto jesu
kako bi se sad izrazila, lakše ćete im pristupiti, lakše ćete ih odraditi. E sad, ono gdje sam ja zakazala jeste da sam zadavala sebi previše obaveza, da je to bilo potpuno, znači, nerealno. To nisu obaveze koje su uopšte vremenski bile normalne da se ispune u tom određenom danu. I na kraju je došlo do toga da sam ja zbog svih tih obaveza odlučila da ne uradim ništa za ovo poslijepodne, sem evo ovog videa koji snimam, koji jeste jedan od obaveza, ali u suštini voljela bih da probamo da do sljedeće srede i vi i ja napravimo jedan izazov, da svakoga dana ili ujutru ili još bolje dan prije, da napišete spisak maks 5 obaveza. 3 obaveze su prioritetne, znači ono što obavezno mora da se uradi, a druge 2 su one koje su kao dodatne, kao neki dodatni plus. I na kraju svakog dana da čekiramo te obaveze. Mislim da je jako bitno da ne bude previše tih obaveza kako bismo na kraju sve to završili i kako bismo bili ponosni na sebe, jer upravo iz tog osjećaja ponosa mi ćemo nastaviti da izvršavamo svoje zadatke. A ja u ovom slučaju koja dolazim u stan, nakon što sam bila u teretani, odradila, rekla sam, francuski coaching, ja dolazim u stan i ja gledam te obaveze, ja nemam osjećaj ponosa na sebe, već gledam one obaveze od ponedjeljka i utorka i kivna sam na sebe i onda zbog tog lošeg osjećaja odlazim da spavam. Znači to definitivno ne uspeva, neće uspevati ni kod vas, to sam sigurna. Tako da taj neki pozitivan odnos sa sobom i osjećaj da smo odradili ono što treba tog dana i da smo ponosni na sebe, onda će nam to dati gorivo da i narednog dana odradimo svoje obaveze. Tako da eto, želela sam da to probamo zajedno. A ja ću vidjeti sad kako ću da rasporedim te obaveze koje su ostale od prethodnih dana. Voljela bih da mi kažete u komentarima kako se vi suočavate sa prokrastinacijom, da li uopšte imate problema sa njom, mada ja verujem da svaka osoba je makar nekad u životu imala problema sa odlaganjem svojih obaveza i da mi kažete na koji način je ona vama odmogla, da kažem. Znači, zato što opet ponavljam, kratkotrajno ona može da deluje da nam donosi zadovoljstvo, na primjer ukoliko u tom trenutku, kao što sam ja uradila, legnemo da spavamo ili odemo da prošetamo ili odemo da se vidimo sa prijateljicom, da, u tom trenutku nam se čini da se osjećamo bolje, ali sigurno ćemo se kasnije osjećati mnogo, mnogo lošije i to će nam onda odmoći i od rešavanja tih problema i da se sad ne ponavljam. Dakle, napišite mi u komentarima vaše mišljenje i ajde ništa, onda se vidimo sljedeće srede. Ukoliko vam se dopao sadržaj u ovom videu, zapratite me, uključite ono zvonce da vam stalno stižu objave. Ja svake srede objavljam video, a planiram i da to povećam, samo da evo vidim kako da mogu bolje da organizujem svoje vreme i da onda znači vam stižu notifikacije kada stignu moji novi videi i ja se nadam da će vam i moje prethodna 3 videa biti od koristi. Imam razne teme od toga kako da unapredite svoj život sa 5 navika koje su meni pomogle, do toga kako da znate da li da odustanete ili ne i tako dalje, tako da slobodno pogledajte i prethodne videe ako vam treba neka inspiracija. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se sljedeće srede. Ćao!